Ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Kao što znate, u prošloj epizodi sam rekao da ćemo igrati ovu kabalera ovdje. I vi mi napišite na sljedećoj epizodi u komentarima da li su dobro ovako noge ili da skratim za jedan blok. Samo napišite to u komentarima, sad ćete vidjeti kuću iznutra. Napravio sam kao nešto, ali nije mi se sviđalo. Pa sam nešto novo uradio, sad ćete vidjeti, mislim gradit ćemo, to će biti brzo. Već. Da, prvi da se fiskem. Sada što ću ovdje izbrisati. Čekaj. Možda mi sad ne vidite zbog mog prsta. Sada ću fiskem staviti. Evo tako to gleda. Evo vidite ovdje, pa sam počeo. Aj tako. E, sad ćemo uzeti samo knjižice. Ovo ćemo možda sam uzeti ovako. Ne. Tako. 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 Onda ovdje idemo isto tako. Ovako. Tako. Ovako, ovako i ne, ovako. I sad ćemo uzeti jedan kopčak. Kopčak, kopčak. Evo ga, i kopčak tu. I onda TV tu. I to tu. Sad ću krevet, evo. Ovo će tu imati kravetiću moj i se moraš premjestiti za jedan vrtić. I sad vidi kako ću postaviti neko cveće, to samo nađem tu zemlju. I evo, sada ćemo uzeti ovako. Evo, idemo tu, tu, tu. Sada ćemo uzeti gdje to cveće. Evo, ti, tu, i ovaj će tu. Još nisam mogla naravim tako nego sam ovo. Evo, sad tu. I da, stopić. Samo da uđe, evo. I to će stati tu. Onda ovo, tu, tu, tu i tu. Ljudi, vidimo se ponovno kada svane. Ljudi, evo ga dan. Sad ćemo ići kod ovog futbalera i počet ćemo. Sve i te, sve napisati u komentarima ako ovako da skrećem jedan blok nođe, ovo su kao mi tamponi. I na kraju ću vam pokazati šta sam tu to napraviti, ovo je dim u gore. Tako da, sad ćemo da se, uzet ćemo belu gumu, sad ću ovaj desnu bude belu gumu. Ako stignemo, pokazat ću vam da što je tamo. Mislim, nije gotovo, ali počet ću možda u sljedećoj epizodi, možda ćemo završiti u ovoj. Ovdje ću napraviti još gol, lot i sve. Prije kada nisam snimao, napravio sam, znao sam da gradim u Minecraftu na jednu godinu, dve dana bukvalno. Ne znam kada je to bilo.
Ljudi, od sada će svaki naredni video biti sa facecamom. Sad će lagano to bude. Ljudi, bit će još nekih raznih igrica. I kako ste mi, što radite? Ja sam nešto dobro. Samo ovo zatvorim, zato to zahtijeli, pa je što odbava bez. Još mali kraj. Ne znam da je dovoljno velik. Bukvalno... A? Ajde še jedan, još jedan. Za svaki slučaj. Da bez zakačemo. Ako čujete neku muziku, to je na to se napolje čuje. Dun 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 dun. I vidimo se opet kada ovo samo zatvorim. Evo, ja sam se vratio, ovo sam podelio za još jedan blok, još nije bilo dovoljno. Ali to je mi koliko. Ja ću biti da se za glavu. Čekaj, ovdje. Ne znam da je dovoljno, da mi neka svjetlija. Kako kožna ta boja. Kožna boja. Ovo drvo. Znači, jedino nam ovo staje. Zavrimo. Ne, to ću. Evo, ja sam već ovdje počeo glavu. Budu mi. Stavim. Ajde za šijedan da se vratim. Ne bude ovako to. Tri djeko. Jedan, dva, tri. Ovo mi je najlepša za glavu. Vi pišite komentarima. Ko bi vama bila lepša, ako znači bolja? E, koliko mi da bude široka? Tri bloka. E, jedan, dva, dva, tri, jedan, dva, i tri. Dobro, ja. Idemo opet. 2, 3 i ovdje je sve velika glava. 1, 2, 3, 4, 5, 6 blokova. Vidjet ću vas. Vidjet ću vas. Ajmo, skidaj. Da mi ne vidite, ali izvinite. Blok još da malo zoli, idemo ovako, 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 ovako. Opet sam dobro šne. Idemo ovo još. Ovako, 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 i ovako. Sad ne znam šta vidim sve to za glavu. Ovako, ovo zatvorimo. Gulovi, što znam dobro da pravim u ovome. Šteta, ali nema vuni ove dvije. Što pravo ovim pauci? Nije ovo, stavit ću belu vunu. I napravit ću kao mreža da bude bukvalno. Moj drugi je snimao Minecraft, ima i on kanal. Sad nema ni. Radosavljenic je mislim da se zove. Onda stane po svojom, nazove po svojom imenu kanal. I evo još jedan blokić. Da-da-da-dan, da-da-dan, da-dan. Ne, da-da-dan. Ide. Oči. Samo moramo se dignem gore.
mogu da mi budu ovako. Tu ili da? A moram da ćemo to vidjeti. Da ćemo srnjaki. Tu da je pisao. Ovo je izgleda kao kornjače. Bukvalno. Tako mi. Ne. I ne. I ne. Sam ovo ovako skočim. Ne, pa moram ovako svi. Ovako i... Nije. Ne, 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 ne. Uopšte dobro. Malo manja. Ili da ga nastavljamo, smanja sam uglavu za blok. Sad se nadam da bolje izgleda. Ona... Neću uzeti neke baklice bukvalno, samo ovdje stavim. Da vi vidite bolje, pošto dobro vidim, a vi možda ne vidite. Što je to neko bakljice poređat ću. A vi vidite malo bolje poću ja. Ono vamo. I tu. Ne znam. Malo je. Sam pa. Sada ima svaka čovi tačkica. Sada ćemo se popnuti gore, vidimo da se bio kod gore. Gore, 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 znači mnogo je veliko, mnogo. 4 bloka, 5. 3, 5 bloka. Sada ćemo samo uskloniti. Ovako, ovako, ovako. Ovako, ovako, ovako. Sad znam da mi ovaj vlak malo mali. I čekaj, čekaj, čekaj. Još ovako. Da mu bude... Da mu bude oči malo mali. Otvori. I da mu ti... Otvori. Ovdje će da mi bude malo dolje. Sada nam ide čelo pa oči. A da ćemo ići. Da, mnogo dolje. Drugi, evo, nos. Možda mu bude malo svetlije. Čekaj. 5 blokova ću ovdje. Ovo. Nosta ćemo biti ovako, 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 ovako. Sada se smjera. Ne! Ne, vraćam. Malo ćemo, malo da ćemo sve izaći. A, što mi se ti izaći? Nisam da je dobar. Sada ćemo dodati još ove rukice. Njegove. I kosu sve. Ili to bolje u sljedećoj epizodi stavim. Da? Rekao sam već u prošlom, mislim da ću prođeće u sve ogladiti, ali... Ljudi, mnogo je dugačak klip. Tako da... Pa...